Ovo je ovde, pozdrav, ovo mi je, ko ne zna, strašni cigajner, cigajner jak, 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 izuzetno jak, izuzetno jak, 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 strašno jak, taj strašni, strašni cigajner koji se sunča i koji odmara. A tu su mi neke jake cicke, cicke koje su uvek, uvek, uvek blizu njega, uvek blizu njega. Samo to da znate, kao što je tu i ovaj strašni žuća, strašni žuća, žuća, izuzetno jak. A cigajner je tu da sve osmatra i da bude u blizini, da sve vidi. Pozdrav za sve cicke iz ovoga jakog, jakog, strašnoga cigajnera.